Gospod, dobar dan. Ja sam razmišljao da ovakav razgovor radimo na stadionu, ali s obzirom da je posebna utakmica i s obzirom da je posebna atmosfera, nekako mi je bilo drago da vas ugostim ovde i da razgovaramo ne samo o nedeljnoj utakmici, već da zaokružimo ovaj ciklus od tri, odnosno četvrta dolazi, jer ja bih rekao da onaj san koji je sanjan od početka i kad je Marko došao i kada se sveukupno krenulo u napad na prvo mesto, da se polako ostvaruje. E, taj san će biti smešten u nedeljnih 90 minuta, a potom ćemo krenuti da sanjamo dalje. Marko? Tako je. Bili smo u jednoj situaciji koja nije bila baš najbolja, nije ni sad sjajna, za ostatak i dalje prisutan, ali smo negde u nekim planovima imali neku želju da ova utakmica koja dolazi u nedelju bude ta koja će biti, normalno da svaka je bitna, ali ova izuzetno bitna, jer smo negde sad u situaciji da bodovno možemo da sustignemo ekipu Temnića i da se poravnamo na tom prvom mestu što se tog ukupnog salda tiče i da te utakmice koje idu iza ove koje predstoje i negde odlučuju o tome ko će Junu ići dalje, odnosno u viši rang takmičenja. Uspeli smo da taj minus sa 7 svedemo na 3. Nije bilo lako. Ono što je pozitivno i što je tu negde da je puno pobeda iza nas u tom periodu, jedan kiks, ali sve u svemu, normalno izuzetno važna utakmica u nedelju, motiv prisutan, velika ambicija koju smo imali na početku i koju smo imali, pričamo Radničkom i kad sam ja stigao, je i dalje tu, tako da važnih, ne sigurno presudnih, ali izuzetno za nas važnih 90 minuta, ali kažem i posle te utakmice ostaje još 13 kola, puno bodova, nadamo se da ćemo biti pravi u nedelju. Fili, ja sam malo koristio metafore, malo igru reči, ali nekako je zaista tako. Sve ovo što je urađeno od kako je Marko došao, bit će smešteno u ovih 90 minuta. I kada to prođe, onda ćemo se okrenuti nekim novim snovima i nekim novim ciljevima. Pa dobro, složio bi se sa vama i mislim da ova utakmica sama po sebi kao derbi ima veliku važnost i za nas i za goste, tako da nije presudna, daleko od toga, kao što je rekao šef, ima još 13 utakmica da se igra posle toga, ali sigurno da ova utakmica može mnogo, mnogo toga da nam donese, tako da ulazimo u nju maksimalno motivisani i spremni i nadamo se najbolje. Ja to uvek pitam, ali Marko jeste kao trener koji vas poznaje dobro, on to može da vidi u slučionici, ali ti kao kapitan koji tamo sa igračima si stalno, da li se osjeća to u njihovom raspoloženju da je ovo u nedelju mnogo važno? Pa osjeća se, svi igrači su svesni važnosti utakmice i tako se i ponašaju, svi su maksimalno motivisani i na treninzima, jer šef insistira na tome da kroz treninge pravimo pripremu za utakmicu. Ne može da se trenira slabije i područnom, a da se u nedelji igra maksimalno, tako da evo ponedeljka, već četvrti dan, radi se stvarno dobro na treninzima, prisutna i ta neka pozitivna atmosfera, pozitivan neki naboj pred derbi, mislim da će u nedelju to da bude prava stvar. Marko, ako bi govorili o pritisku, koje je pod većim pritiskom, u svakom slučaju onaj ko juri je u lakšoj poziciji od onoga ko brani, to je jedno. Drugo, zna se kako je tamo Temnić pobedio i ako uopšte oni razmišljaju o tome kako su pobedili. I treće, Radnički je napravio odličnu seriju od kako ste tu i ovo je sada prilika koja, hajde, uslovno, ne smije se ispustiti. Jer to vidiš ti to među tvojima. Pritisak mi imamo, pod znacima navoda pritisak imamo, to se stalno vraćam na to konstantno osvajanje bodova, moranje da se pobedi iz nedelju u nedelju ili sredu u nedelju, jer je zaostatak bio takav kakav je. Pa pritisak, kao pritisak, ne bi trebali oni da osjećaju. Mislim da motiv mora biti veliki, motiv mora biti drugačiji, motiv mora biti i zbog toga što se eventualno što nas ta kažem, utakmica pozicionira tako kako bi mi želeli, drugo što sa neke druge strane
ta utakmica u prvom delu izgubljena tako kako je izgubljena, rešena na nesportski način, rešena za zelenim stolom, znači nije odigrana do kraja, bilo je tamo nekih stvari o kojima ja ne bi niti sam bio pristan, ne bi, znam šta se desilo, ne bi voleo da govorim. Suština cele priče je da pritisak ne sme da se oseti kod njih u smislu da ih sputa, ali treba da se napravi takva atmosfera i treba svako od njih da bude svestan da je odgovornost pre svega na meni i na njima koji su direktno tu unutra i koji su na terenu, da daju možda i više nego što mogu u tom trenutku, i ako bude tako onda ćemo mi sigurno zabeležiti pobedu. Sigurno, ništa nije sigurno u sportu, ali imamo mnogo veću mogućnost da zabeležimo pobedu. Većina ih je bilo tamo u prvom delu u Arlerinu, znaju kako su se osjećali, znaju kako se, kažem, sve to završilo, kako su prošli i ne bi nas se na to vraćam, ali opet negde treba da im bude možda i motiv više da samo direktno kroz igru, kroz jedno viteško nadmetanje pokažu da su u ovom trenutku bolji ekip. Fili, upravo to. Tamo ste doživjeli što ste doživjeli, ne bih pozivao na nekakav revanš ili revanšizam u tim nekim relacijama, ali i to je jedan detalj koji će biti važan. U fudbalu i u životu doživjeti nepravdu je bolno, tako da nadam se da svi vi koji ste bili tamo, da taj ožiljak i dalje nosite. Pa nosimo, mislim, nije zgodno kad vas, bukvalno da kažem, publika bije na terenu, znate i vi sami šta se dešavalo, ali opet ja kažem, mi se spremamo da fudbalski dobijemo Temnić i da na terenu pobedimo. Sad ovo okolo, sve šta se dešava, trudimo se da to ne utiče negativno na nas, da nam bude samo dodatni kao neki motiv i podstrek, da jednostavno pokažemo da smo mi kvalitetnija ekipa od njih i da ih preskočimo na tabeli.